Izvolite. Kako si ti zvezda? Kako? Ujka. Ćao, publika. Ćao. Ujte, Dorađe Hverović. Sada pozdravim. Što je dobro ovo? Jel da? Ludilo. Ne, Dorađe Hverović je rekao da bi su mi dobri pojasni. Ne, čekaj, gde mi je pederuša tu? Evo me. Ja te pratim, ja sam gošća, znači ne, došla ne, sam... Ne, ti mene prati zato što sam ja tvoj vodič kroz život, tvoj duhovni saputnik pre svega, životni. Prestani. Da, inače, viš kako mi se pojasni slažu zmajice, to je bila ideja. Pa logično, eskapirala sam. Imamo i majice za tebe, wow! Ja ću biti u pezonu! To ti je poklon! Jao, hvala ti, posle ću da vučem. Pa naravno, nećeš sigurno to da skinem da bi se vukla ovo majica, what the fuck, naravno. Neću da skinem, nego ću preko. Nemoj sad, ne.